da za ove pogođene zemljotresom, jel? Tako je, prvo za Petrinju. Molim? Do kad ste tu? Ovde sam do 15 časova danas, juče sam bila ceo dan. Od ponedeljka, od sutra, magazin u slobodnoj zoni Kapija 5 kod Tigra, preko puta Zonex pumpe. Od 16 do 18 časova svakog dana, znači možete dole da donosite stvari, robu, šta želite. Imam autobus u pola jedan za selo. Ništa se ne brinite. I ja bi se vratila kuće, imam i u dva. Od ponedeljka, kažem, možete u slobodnu zonu kod Tigra. Možda ću naći od ponedeljka i kombi ovde da bude jedan Vladu. Bilo bi dobro, da. Vladu Kockara znam, njega ću da pitam da mi ostavi kombi ovde. Za ljude koji nemaju prevoz do zone, kombi će biti ovde. Ko ima veći gabarit, on će doneti dole u zonu. Baš mi žao. Nemojte da žalite, to biće prilika. Vi sutra i preko sutra. To će da traje.